show. Usem meu cognac. Hejte s nama, neboj se, uskáži u sedlo. Lipade su zelene i nebo je vedro. Dobro večer, uzem joj konja. Najbolje druženje na ponove španje, napred odakni želje. Dobro večer, uzem joj konja. Požar, ustajte svi! Danas u zemlji konja. Kampovanje je dovedeno u pitanje kada u šumi izbije veliki požar. Jezero može da ih spasi, ali Zoe i Chloe ne znaju da plivaju. Gori, gori vatro. Kakav nered. Ko bi rekao da ljudi mogu da naprave toliko štete za jedno veče? Ali to su naši ljudi, sećaš se? Pusti ih. Nesreće se dešavaju. Da li si primetio da kada su odgovorni ljudi pažljivi, nema ni približno toliko nesreća? Kako ti možeš išta da znaš o odgovornosti? Pa ti si odgovorna samo za spavanje, jelo i češkanje. Prestanite. Jedino je bitno to što su se svi vratili u jednom komadu. Zar ne vidite to? Pa vidite li? Pretpostavljamo. Slažem se i ja jednom. Hvala. Šepe, sreća je što ti nisi krenuo sa njima, iako si hteo. Voleo bih da jesam, onda bih mogao da pomognem. Sećam se tog jutra kad su krenuli. Da li su se ispakovani spremni za pokret? Nego šta? Da? Nego šta? Ne razumem zašto ja ne mogu sa njima. Potreban sam im. Kako da čuvam konje kad su oni miljama daleko? Deca su sada dovoljno stara da mogu da se staraju o konjima. Pored toga, kamp je daleko odavde. A nema ni traga hrani miljama. Nadam se da će se izgubiti na neko vreme. Možda ćemo onda imati malo mira i tišine ovde. Više mi se sviđa kad su svi zajedno. Mislim da Bailey ostaje ovde, šep. Lepo, Alma. Dobro će držati. Hvala, Vile. Dajem ti 10 za stil. Moli, ali nisam siguran da će proći dalje od kapije. O, Vile. Da? Nisi zabavan. A šta imamo ovde? Hrana za 2 dana, baš kao što si rekao, Vile. Dobro smo se pripremile. Meni izgleda da ste se previše pripremile. Mora da se šališ. Gde planiraš ovo da uključiš? Devojka mora da izgleda najbolje što može. Zar ne možeš da poneseš produžni kabel? Hajde malo da reorganizujemo ovo. Wow! Hej, to nam je potrebno. Izvini, ali kako bi bilo da spakujete i neke stvari za kampovanje? Da? Koliko lončića nam je stvarno potrebno? Chloe, Zoe, na putu svi imaju obaveze od kojih zavisi cela grupa. Ako upadnemo u nevolju, moramo biti spremni da se nosimo sa njom. Naprimjer, pribor za prvu pomoć obavezno nosimo. Pogotovo kad je unutra mobilni telefon. Programiran je da pozove broj hitne pomoći zemlje konja. Programiran broj? Šta je tu zabavno? U kakvu nevolju možemo da upadnemo na malom izletu u kampu? Ne kapiram. Svi ostali su se ozbiljno pripremili. Zašto mi moramo bilo šta da nosimo? Neko mora da ostane i obavi poslove, Bailey. Biće još izleta, Bailey. O, Aste, možda će im pasti kiša. Stižemo na livadu. Moramo da pustimo konje da se istrče. Hvala Bogu, ovo penjanje je naporno. O, Vile, ovo je prelepo. Nego šta, vredilo je jahati da bi se ovo videlo. Koliko još ima do kampa? Jedno parče prljavštine je isto kao i svako drugo. Poslednji preko livade pere sudove. Jiha baton. Hajde, dečko. Stani malo. Pa zašto da ne? Hajde, Jimber, da im pokažemo kako se to radi. Galopiranje je divno, zar ne? Da, pogotovo kad sam ja u vođstvu. Vidi kako Sara ide.
Ha? Wow! Hej, sad sam poslednja. Bill pokušava da nas stigne, Scarlett. Hajde, devojčice, hajde da im pobegnemo. O, da! Bravo, Saro! Zašto sam rekla da poslednji pere sudove? To nije bio pravi test za konje. Niti za jahanje. Znam. To je samo bitno ako postoje sudije. Pepper uvek bolje jaše pred publikom. Sjajna trka, Scarlett. Kamp je iza onog grebena. Hajde da upalimo logorsku vatru i jedemo kolačiće. Skinite torbe i sedla sa konja i obrišite ih. Alma, počni sa podizanjem šatora. Razumem, kapitane Will. Molim, otpakuj hranu i posuđe i ne zaboravi da prokuvaš vodu koju koristimo za piće i kuvanje. Važi, Vile. Saro, vidio sam neke suve grančice tamo na livadi. Videla sam ih. Da ih donesem? Baš je smešno, ali drago mi što si u toku. Nakon ovog kampovanja moramo da odemo na ozbiljan spa tretman. Tamo je jezero iz ovog brda. Treba da napunimo sva 4 balona vodom. Mislila sam da smo došli ovdje da pobegnemo od svakodnevnih poslova. Da, kakav odmor. Dobro, nema vode, nema večere. Ko će to da kaže ostalima? Dobro, dobro, izgleda da smo mi vodonoše. Na kampovanju zavisimo jedni od drugih. Svako radi svoj deo posla. Rekla bih da je nošenje ova 4 balona više od našeg dela. Tako je, nema šanse da vučem toliko vode uz brdo. Sad je bolje. Daj meni da probam. Upravo si, Zoj. Ovako je mnogo bolje. Slušaj kako se ljudi žale. Pomislio bi da smo mi jahali na njima uz planinu. Hajde, Jimber. To su samo deca. Kladim se da si i ti zabušavao malo kad si bio ždrebe. Mislim da Jimber nikad nije bio ždrebe. On se rodio star. I onda su opet čuli grebuckanje tačno ispred vrata putnika. Becky Sue je zaključala vrata i vikala, beži, beži, beži! Ali kada je Billy okrenuo ključ, motor nije hteo da upali. Grebuckanje im postalo glasnije, onda je brava počela da škripi, auto još nije malo da upali, onda je... Tup! Nešto sletelo na krov! Ups, izvini. Onda je upalio auto i brzo su izašli kroz noć sve do kuće Becky Sue. Od kuće su sigurni su, ali kad je Becky Sue otvorila vrata, auto čula je nešto kao da kandže klize po metalu i onda je napala krvoločne životinje. Becky Sue je počela da vrešti. I onda je par veverica mazno u njenu kesu kokice i pobego sa njima u noć. Sjajno, kako ćemo sad da zaspimo? Ne, ispriča nam još jednu priču. Na, to je klasik. Druge nisu tako dobre. I vreme je da završimo za danas. Laku noć, devojčice. Bit ću tamo, u svom šatoru. Ovdje nema dovoljno vode da se ugasi vatra, ali ima ona druga dva balona koje ste napunile. Druga dva balona, tako je. Da, ona druga dva. Rekla sam ti da je trebalo da napunimo sve balone. Ne, nisi. Pa šta ćemo sad radimo? Pa ne vraćam se na ono jezero po ovom mraku. Samo stavi malo đubreta na to. To je dovoljno dobro, zar ne? Ma ko će to znati? Kada se probudimo, vatra će već biti ugašena. Jimber! Požar! Svi ustajte! Mile, šta je
bilo? Pomozi mi da odvežem konje! Šta se desilo? Ne znam, ali moramo sve da odvedemo do jezera. Požar! Ustajte svi! Trči, trči! Moram da se vratim po nešto. Usporite! Svi! Naši ljudi su tamo! Hej, stanite! Gde je Bill? Bille! Bill, požuri! Tu si? Hvala Bogu! Zašto si se vratio po svoje stvari? Mogao si da se povrediš? Držao sam se podalje od vatre, ali morao sam da odem. Znao sam da će nam ovo biti potrebno. Drago mi je što ga nismo ostavili u zemlji konja. Da, dobro je što smo ga Chloe i ja spakovali. Hajdemo sada po naše konje. Šta je to bilo? Bolje da je nešto. Znaš li ti koliko ima sati? Da, Bille, razumem. Javit ću svima. Samo se postaraj da svi budu bezbedni. Sve će biti u redu, devojčice. Sad smo svi zajedno. Šta ćemo sad? Požar se širi. Svi na konje i pratite me. Šta ćemo sa sedlima? Jahat ćemo bez njih. Svi smo to radili oko štala. Bez sedla? To zvuči zabavno. Šta kažeš na to, Chili? Hajde da probamo, Pepper. Daj da ti pomognem, Molly. Šta je za tobo, Malma? Button i ja smo radile na novom triku. Lepo. U redu, pratite me. Wow! Kako je trockamo? Požar nas je odsekao. Šta sad? Moramo da ostanemo blizu jezera. Požar nam seče put sa svih strana. Šta ćemo da radimo? U jezero. To nam je jedina šansa. Da, nema ničeg boljeg od plivanja u pidžamama. Da li su rekli da ćemo morati da plivamo? Ne možemo li da pokušamo nešto drugo? Sve smo drugo pokušali. Hajde, nemamo više vremena. Šanse. Oj, Zoe, u čemu je problem? Ne umemo da plivamo. Ne umete da plivate? Zar nemate olimpijski bazen u onoj vašoj vili? Hej, hlor isušuje kožu. Stani malo, da raščistim ovo. Stigli ste do srednje škole, a da niste naučile da plivate? Nemamo vremena za diskusiju! Nekada je požar sve bliže! Jedna od vas dvenika se drži za mene. Ja sam dobar plivač. Nema šanse! Dug je put preko jezera, pa čak bi i dobar plivač potonuo pod dodatnim teretom. Nisam toliko teška. Da razmislim. Kalipso! Šta je sa ovim ljudima? Zar ne znaju da treba da se sklone od vatre? Chloe, Zoe, svi, na konje! Hajde vas dve, hajde, možemo mi to, držite se! Hajde, Scarlett!
svi! Zgrabite grive i držite se čvrsto za njih! Tako je. Pređi ćemo brzo. Hajde, Chili! Hajde, Pepper! Zoe, Chloe, sve će biti u redu! Hajde! Ne mogu ja ovo! O, da mogu! Vile, plašim se! Vile, šta ako padnem? Samo se držite čvrsto, bit ćete dobro! Polako, momče, polako, moramo da ostanemo pored Zoe i Chloe u slučaju da im zatrebamo. Da li su svi dobro? Eno ga, Vil. Chloe i Zoe su dobro. Čujem kako cvokoću. Čini, probaj da ideš brže. Mora da si ti smrzavaš. Konačno, tlo! Dobra devojčica, Scarlett. Nisam znala da si tako dobar plivač. Hej, pazi, Kalipso. Već sam mokra. Hvala na prevozu, draga. Sada čekamo, tako, Vile? Da, ovdje smo bezbedni. Ko bi rekao da može da bude tako hladno leti? Ko bi rekao da će mi biti tako drago da vidim vatrogasca? Pa, ko će da spomene ko je bio zadužen za gašenje logorske vatre? Sada se zapravo više brinem za nekog drugog. Kriviš sebe za požar, zar ne? A koga drugog? Svi smo imali obaveze. Nisi ti kriv što Chloe i Zoe nisu izvršile njihove? Ali ja sam bio vođa puta. Ja sam odgovoran za sve. I sjajno si odradio posao. Ovo je samo bilo loše veče. Mogli smo svi da budemo povređeni, uključujući i konje. Umjesto toga izgubili smo nekoliko šatora i sedla. Strašno je što je nekoliko hektara šume izgorelo. Ali svi smo bezbedni zbog tebe. Vidiš? Nadam se da će moji tetka i teča vidjeti to tako. Tvoji ljudi su se dobro pokazali kad je bilo gusto. Nije on loš za čoveka. Ponekad bih voljela da su razumniji poput konja. Da, to bi im pomoglo večeras. To je bio nesrećni slučaj. Ljudi greše, ali su i tekako hrabri i pomažu jedni drugima kad je potrebno. Sve vrijeme nisam znao da li ste povređeni ili nešto gore. Mora da sam vas pozvao 100 puta. Izgleda da telefon ne radi pod vodom. Da li će neko pohvaliti konje što su spasili ljude? Verovatno ne. Bolje bi im bilo da ima svežeg ovsa i da nas detaljno iščetkaju kada se vratimo. Hej, Scarlett, hajde da vas vratimo kući. Ne bismo uspeli bez vas. Da, tako treba, Kalipso. Bravo, Baton. Hajde da se trkamo nazad. Opasno je. Možda bolje ne. Možemo da skliznemo. Rekla sam ti da par kapljica nije dovoljno da se ugasi vatra. Nisi. Jesam. Bailey, ne znam što vi mislite, ali nema izgovora za... Razumeće, Will. Znaju da se greške dešavaju. Zoe, znaš da ti mama uvek govori da treba da budeš odgovornija? Ja? Ti si ta koja nas stalno uvlači u nevolje, Chloe. Ti si starija sestra. Ti treba da znaš sve. To mi stalno govoriš. Uvek, uvek. Veruj mi, moji roditelji će razumeti. I onako će Zojni i Chloe-ni roditelji dobiti veliki račun za gašenje požara od šumske službe. Da ne spominjem račun iz zemlje konja zbog izgubljene opreme. Dobro je što to mogu da priušte. Mislila sam da je loše kad prevrneš saksiju ili uneseš blato u kuću, ali ovaj haos je grozan. Ljudi umeju da budu sjajni, ali kada nisu obazrivi, umeju ozbiljno da zabrljaju.
Kada mi napravimo haos, ljudi viču na nas i teraju nas. Šta drugo treba da rade? Mi to ne možemo da popravimo. A njima je lakše, oni imaju ruke. Mogu da koriste alat. To ponekad znači da moraju da poprave ono što su pokvarili. Koliko ovog drveća moramo da zasadimo? Mislim da moramo da nastavimo dok ne zamenimo sva ona koja su izgorela. Bićemo ovde zauvek. Sve ovo zato što smo mislili da je nošenje vode previše posla. Šta ako bismo samo... O ne, ne opet. Samo nastavi da kopaš, sestro. Proizvodnja.